Yes. Elias the Gaming. Yes. Sigurno, brate, nema, nije to moguće. Elias the Gaming. E, ovo bi trebali da... Yes. E, sad, crate opening. Šta ćemo da dobijemo? Ko će prvi da umre? Dragon Knight Mordekaiser će biti prva žrtva u mom skupljenju za skin za Ziggs. Ja bar pričam nešto, jer ti si čitao prošli put. E! Je li Miloše, je li bi radilo da sa ti puđe na TeamSpeak s njima? Kako bi to bilo? Pa ne, da li bi se oni čuli, da li bi nešto smetalo, neke smetnje i pometnje. A što ti nemaš ovdje? Yes. Vrati, ide. Pošalji mi, ne, ošem, ušem. Pošalji mi link u nula, evo. Refresh je ponovno? Dobro, paš to ona. Sad si, ono? Pošalji mi to, bro. Co on pošalje, da? Donat link. Osobna informacija. Si u lol? Pošalje mu u lol. Donat link, to. Osobna da, klip postoji. E, će mi pošalješ ti da uđe na TeamSpeak, brate, da se čujem da bude smiješno nešto. Ovo će to se, ovo će to se. Ovo će to se još i u PM klip. Znaš što je? Ja li gledam što je tamo malo vezas. U Google, a? Znači to je, a ko je, manča kolje ubija, manča kolje ubija. Ne čuju se, pa šta ima i da se čuju da je? Ajde, zovi. Ja, brate, idem mid i šta od drugo? Vi nećete, ja ću to. Manč idu u džunglu. Ti si džungla ili AD carry ili šta ćeš reći? I stvarno misli da ću igram Braum u džunglu? Pa si rekao. Brate! Šta? Braum? Ti idem ja, ne, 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 ne,
Evo sad, Siv Hadega igrao na mid, sad ti moraš u džunglu, brate, to prirodan splet događaja. Ja ću u džunglu. Da. Al probaj izaberi nekog, brate, zapravo džunglera, znaš. Da nam ne izađu. Ma da. Ili ne priča nešto? Da, ti kažem, kad se razmišlja. Da, sad ću... Nešto manče, brate, ovdje. Čuje se. Pravi. Čuje se. Nešto sitno. Nešto sitno se čuješ, Filip. To se slabo čuje. Ma, streamujemo kao, brate. Stream. Ma da, reći je iskreno. Da li ću ovaj skin za Zig sad uzem, bi mu život. No pa evo ga, Miki gleda, i ja sam, brate, a ne, nisam online, ja rekao ja sam online. Da baliram ja jednu cigaru. Pa što da, balira. Bravo. Bravo. Moram da pričam nešto smešno, brate, svi ljudi smeju kad uđe da kažu bravo, vidi ga, ovaj čovjek je baš smešan. Ima neki čempu i na sniženje neko. Ja sam autofill protected, ja znam da će dobijem mid, a vas dvice ne znam. Brati, kad staviš mid, najveća vjerovatnoća ti da će da dobiješ support. A znam, ali piše autofill protected, znači neće da me autofilluje mene. Mogu da dobijem jedino AD carry-a. Nema ništa, brate, stavi za ovaj Blue Essence da se kupi, da znaš kao kupiš, pa oni se pitaju odakle ti to pa traže. Koja bre reklama? Vidim, vidim ko znači. A šta ima vezu? Ja ću promijenim pozadinu, brate, stavim neku moju pozadinu, nešto što mene označava kao ljudsko biće, kao osobu. Ne spavaš. Spavao sam, brate, do 8 sati. Ah, super. Do 8 uveče. Pa dobro, ja sam legao oko 8, ustao sam u 10 i onda bi Miki poslao poruku. Da li sam skinuo... Ja nisam spavao cijelu noć. Mislim, ja generalno nisam spavao svaku večer. Crafting timeout. Dobio sam crafting timeout. Šta to treba da znači? Ja sam dobio. Crafting timeout. Kao mnogo craftujem pa moram da napravim timeout. Toliko sam, vrati, ne znam ja. Pravim imam... Dobijem sigurno, vrati. Čemo da treba predvidom li? Može, ovo i tri. Pa i ovog, mene je to smara. A ovog smara, tako da ništa. Ja ću kupimo Twitcha. Nađe više game, ću stavim supporta, majke mi.
Toliko smo, vrete, dobro, toliko smo moćni. Evo ga, da, da. Čisto da ne bi bilo da smo stvarno dobri odmah našli. Eto, dobio sam mid, šta sam ti rekao. Idemo. Šta će ovaj Janu da igra top? Da, super. Koga je da ja banujem? Yasuo. Yasuo. Mada u poslednje vrijeme sve mi više ide idem da banujem Zoe. Ali banujem ona već tako da... Pa... Ma brati, ja je igram jaka je i kad... kad je ja ne igram, ne bih teo da igra niko drugi. Malo pravim rune. Oj, oj. A ne prave mi se rune. Igramo Ape Ezreal. Ja da ga je B, majte. Šta te boli u igram protiv Akre, jer ti izgubio sam svako. Ne, nemam heroje koji je counter. Da, možda ugaciš sve to, ne snimamo video, nego samo audio. Time for a true display of skill. Evo se ajem grama. Na pečku počuđu te dobro. Pusti malo da izduvava, brate. 10.33. Brate, pusti ne izduvava, nek crknu li što gledaj stream. Tresem se, brate, pravim šumovi na mikrofon. Niko ništa ne piše, brate. Čute, imamo Brauma Jungle, Tima Top, ja Pezrela Midovi, čute ova dvojica. Kažu i mnogo ludi neki. Razmišlja, da, ali ovo vi normalni. Možda se mogu da uzim egzost proti ove ahri. Biblika. Više nije ni bitno. Sad kada ovaj loading screen, trebali bi kao da čitamo njihova imena da vidimo da li nešto smiješno ima. Komodo zmaj, to bi ću vidjeti. Ovaj Kamaj Kamaj. Kamaj Kamaj. Teodor SD. Ize Taj. Klaus 223. I Andrej Dudu. Ovdje imamo Disorder je Tristana i Joker. Je Alistar. Ma imam osjećaj da su primade njih dvojica. Jasno, zato što je flag. Da?
Jesu, zato što je flex. Sve, brate, to ima veze. Sve je to povezano, brate, jednom čudnom niti koji zovemo život. Koga? Drauma? Šta mu je double, onaj štit da postavi? Pa možda, to je jas najbolji. Pošto on sam base damage ima, on nema nikakvo skalovanje. Da buriš ja, ti i ja, pa idemo zajedno. Da. Da bi samo leti, ono, stavljaš ga da bi nosiš tak speed. Pa znam, ja ću tak speed i da idem. Zato ide Shift Send, brate, Trinity Force i te zebance. Shift, jedan i ovaj. Shift Send. Posivit, jebati, joj, Volibir piše na ruski, šta je ovo? Čevap. Čeva. Ova Tristana se hvali kako ima skin. E, moći ću ja da napidem ovaj game, pošto... Streamujem, mora lupam gluposti. Ne, brate, ništa mi seska. Već ostala bez mane. Baci još jedan spell, možda gankaš, brate, slobodno. Neće da ima ni za čar, ni za ništa. A, nema manu. Bravo. A, ovaj manču mora fida. Mora fida, mora fida. Ali evo ga, to je to, iskupit će se on za svoje grehe, ale ale menjali AP item, ja nemam pojma šta radim. Vordovan ti ojiš bun ovde. Pa već mi gen kao jednom. Eee, moj ti. Filip zna da ja neću da feedam. Ja sam ja dobar dečko. On zna da sam ja dobar dječak. Da ću da silujem ovak.
A ona pucu ovi spelovi, brate, kao da nema sutra. Imam ulti ako je neko low HP. Evo ide ti Ahri. Bra. A, Wardo, Wardo. Sad je dobro, da ne ureknem. Vakri se bre mnogo brzo vraća na lane, šta je ovo? Če mu ubiju farm samo zato što nenormalno brzo dolazi na lane. Ja sam lijepo kupio ovoga. Sam. I je multi ponovo. No dobro. S. Krećem prema tebi, brate, sad ne znam. Probaj na ovaj Blast Cone, prema... Bravo. I Ahri ti je tu, pazi. Gde mu prošlo, brate, za uši mu prošlo. Ima čarm. Toliko ima, brate. A ja baš neću da rizikujem.
Svi da vrete de ulti prošlo na mrtvom KZX-u, vrete buđeva. Vidio sam i to. I to, ovaj sve vidi, vrete. Ulti 4 sekunde, ali Vayne se teleportovala. Ali gubi atro? Imam red buff. A, došli vrate ovde na mid, uzeli mi neki farm, nešto bez veze i... Imam 5 full down. Imam 15. A, sam počeo, propuštam sad farm, odlično. Šta radi, bro? Tristana uzima krabicu. Devojka. Evo, nemam me još nekoliko sekundi. Što ti pinguješ, brate Filipe, da će da čistiš raptor i tako te zebancije? Što pinguješ kad čistiš raptor i tako te zebancije? Ukidate mi nešto vas. Vas da prekidam. Kurac. Evo vi šta rade, brate, Jahri krenula, pazite se. Nemam, ispuku sam ga malo pre. Možda mogu ovog KZX-a da navatam. Da me ne otkrije. Aj, KZX mi se nadeva double buffovima, ne mogu se ljutim na čovjeka. Ludens završen. I... Idemo Rabadon odmah. Moram da uzmem, vrati, level. Kad bi ti meni dao to što sad biraš? Kad bi ti meni dao to što sad biraš? Pasim s level, najdu. Idi idemo, idi na lane. Idi s tomo na lane. Sada tamo na otovinu. Bajne. Idi s tomo. Dođi mi jedan. Brate, ovo promenili, da ovom sad prokuje, Q prokuje Luden Zekor. Nije, brate. Oh, this one.
toliko blizu. Krećem ja. Što me pojemo? A baš nije bio baš toliko blizu, evo ti da se kupuo. Ja, u opet to imao sreću. No. Gdje je mid? Izvini manč, kad sam stigao. Brate, pustio sam Pink Ward ovdje u žbun u drugi minut, treći. I još ga nije očistila, još nije proverila brate da li to ima nešto. Evo sad Ward ovo. Sluši, je li cool, oni sad ne znam šta će. Mogu da roamuju, možda se zajebavaju. KZX ima 4-2, i to dva puta sam ga ja ubio. Nemoj ponovo Ahri. Ja sam za sad dobar. Ide ti Lulu, ne znam da li si je vidio. Manča. Ide ti Lulu na top. A meni ide Velibor, a? Šta se zbiva, brate, tu, gdje su oni?
gledaj ovi kripovi, brate, brate, gde sad ne išli je, bote život. Aje, bote život. E, svi su stop, manču, svi su stop. Put pod noge, ajde. Ovaj health ima, brate. A ništa od ovoga ne bi bilo da Manča nije postavio pečurke u šumu na svaki tri koraka. Zonja mrtva je. Što je ovo krv ti je, vem kako se ovo sad spaja, pogledamo. Pete sekundi ovdje. Vej. Iš džukova. Vidiš da nisam sam, vidiš da nisam jedina budala, šta ti je? Ja nikad ne mogu biti sam. Da li će neko da fokusuje ka Ziggs-a koji pravi damage? Brown go tanky, sad će ovaj ti nauči, brate. Brown go tanky.
A će onda ti pokaže kako si igrao, reći. Nije bilo jasno do sad. Ej, iz defe, brate, top. Možda neće bude pot. A, ima teleport. Ja sam krenuo tako, pobudao. E, bem te tri stana u dupe, retardirano i glupo. Pusti. Svi idu back očigledno, šta će? Kažem, svi idete back očigledno, šta ćemo sad? Ovaj ludi manča koji ih prati do groba, čovjek. Ne bre, nazad uzmem do šta je radi. Bješ ti sad, deco. Ćemo barona, šta? Nemoj to da radimo, nemoj smajt. Nemoj smajt. Pa kaži im, brate, šta ti kažem. Kaži im no smajt noobs. Well, I don't want to see this one.
само се отшах. Nismo trebali, nije nam trebao baron, mogli smo da uzemo kulicu na top ili nešto. Ne, daj. Samo aktiviram, dobijam neke potione, vrati, nisam negdje da postoje. To je to. Imamo 30 sekundi da završimo game. Za Brauma jungle ovaj put, jedan honor. Kažem, za Brauma jungle jedan honor od mene. Ovako za jedan, stay cool, stay cool. Nešto se. Ej, još si dobio S na Brauma, brate. I kutiju sam. I ja sam dobio kutiju zbog tebe. Imam A minus, brate. A imam bolji skoro od tebe. A nisam Braum jungle, da. Nešto sam dobio, neke blue essence, nešto, šta je bro? Ko će gdje sad? Isto ćemo, ne? Pa sad ćeš drugo nešto. Ako ćeš drugo nešto, reci. Sad nećeš ti jump, sve mi je. Gdje si na first stream? Znamo li, skače mi 30 puta i onda me zbunilo. Ovaj ponovo, ovdje da zagrali peć. Zove, brate, ljubičaste gemove, koliko ih do sad reklamirali i pričaju, a ljubičasti gemovi ko raspali, ja koliko sam kutiju otvorio, nijedan nisam dobio, brate. Al, bar jedan da sam dobio, pa znaš ono kao, ajde, postoji neka šansa, ja ni jedan nisam dobio. Gemove? Da, kao ljubičasti gemstone, kao. Ja ni jedan. Ni jedan. Pa da, pa i ja bi, razumiješ iskreno, kad bi dobio. Ne interesuje me za ovaj flex. Kad ću padnem u promociju. Ovo je solo duo. Tu ću isto malo promociju.
ponovo midi, ponovo last pick, kako je to lepo. A ovog puta na mid idemo, idemo. Pa nemam pojma. No cure for fools. Manču, bano je tleda čovjek. Pa zato što je mnogo je tleda. Pa znamo što, polupa. Ajde. Kako bi mogli da igramo na midu? Mid. Palo mi je Fizz Katarina, brate. Joj, ja mogu sad igram što hoću. Da kukam. Od sreću. Igram. Heimerdinger, odlučen. Ja, ovaj je otišao, brate, da Kenja ili nešto, a treba pika. O, Filip. Nije, Filip, možeš poraći. Ma bre, reči ide do WC-a. Ajde! Bravo! Bravo, Filipe! U poslednjem trenutku stiže. Ne to bre, uzmeš mu ovo. Da kad ga pogodiš skoplje, brate, da ga poukaš stalno. Ja sam gledao sam ljude da uzimaju to, ja ti zbog toga kažem. Kad ja igram Panteona, pa da ti solim pamet. Jel' to? Orijana mi na mi. Možda Heimerdinger nije najbolja odluka. A šta je tu sad? Čo igraš protiv Fića? A ja igram protiv Achtung! Achtung, Achtung! Gde? Aha, Achtung! Achtung! Misliš? Manča na top proti Fiće. I imamo selfie. Ima suc ispred. Ih tu su Achtung. Moguće da su svi pet. Moguće su svi pet, pošto i... Evo i... Četiri da možda igra. Da, evo Filip... Ne znam ni kako mu se zove klan.
A kako se zove, je primate s nama, ko bi rekao, ko bi rekao, go invade sa Braumom i Heimerdingerom i Tristanom koja ne pravi damage, vrate, ne pravi level, kakav re primate, primate, invade, no, to da se. Gledaj ga indijanac, ne bre, on rešio. Mislim, Lee Sin će vjerovatno počne od reda, da se ne lažu, ali... Zašto mi idemo ovde? Zašto mi idemo ovde? Možda neko ne ide, a? Milančo, vaj da ima kuo? Pa ja vam ne trebam ovde. Daj, ima polo, ne mrzim sledi dole. O, jes. Nema zašto, jes. Viješ da ja idem. A, evo je Morgono. Morgono je tu. Ja sam uzao topče, ja ne mogu da invadujem, brate. Ne znam šta ćete od mene. Bješte, djeco. Ajde. Pojma nema što me priče. Svako na svoj lane. Molit ću. Invade, mrtvi. Kakav invade? Meni će samo trash sada pomoći, jer mi ne bavim. A meni inače butika, to ste fan. A ja igram... Mani ja spijem spavim. Ne, ja sam promenio. I meni. Niko, brate, nije poginuo. I meni, brate, pada FPS. Što je ovo? Vojči mu kada je bro. Ko? Lee Sin, pa je li tu? Evo, tu su. Pa, što ne reče nešto, on je drugi nivo, isto kao i mi. A čime, brate? Drugi nivo sam. A čime da ga stanujem? Stanuj ga. Što ga ti ne stanuješ? Ne mogu da vas Tristana. Se nosiš. Gledaj ga ovaj manča, ne hjat nizu. A milijone ne zebaš. Tek dočistim manča.
te, brate, ova drolja šta radi? Šta je s ovim creepovima, mrtvi? Ovaj, ovaj. Pa će gube, bre. Lele. On... On šesti nivo. Ti si Filipe četvrti, idi Jurijan. Pa znam kasnije sad zbog toga. Jebi ga. Što ova Orijana nema na lane pola vremena, bija mi u farm, ne normalno. A što ima poke neki, brate. Ova se nabila, ima neki range koji ja nikad nemam kad igram nju. Ovi moji topčići, brate, kad igram na top više damage dilaju jebenom Jaxu, razumeš, nego sad njoj. Vidio sam. Ja nemam. Si uplošio. Kreni prema meni ako možeš neko. Nema šans. Idi bre ovaj lik. Kad si me prestigla u farm za 10, pijem ti 10, majke. I onda on odjednom tebe, brati, izgleda da bi. A brate, a što si ostao sad? Sad čekaj, sad ovo je tvoja greška. Imao si brate 300 HP u vrh glave. I ti si ostao proti nje. Pa ima brate, još to. Na prvom botu da krenem. Ovo ne mogu ni da poukujem, red.
Nemoj ova pano. Mislim ti wardovan ova trava, brate, bliže bot strani. Ne možeš, ne možeš, ima ward, ja mislim baš voliš gu nogu. Pogledaj koji je na meni damage na to bila, brate. Krenula bot. Krenula bot, vidiš. I Lee Sin dolazi. Ne znam šta ti kažem, imam baš nešto reći. Požuri! Požuri, ku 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 ku! Ne može, brate, no. Ne može ti da gankaš nešto, brate, kad ti invadu, ali sa... Evo ga ovaj slepac dolazi, mislim da ide u tvoju džunglu, ti uzme blow, brate. Jest, uzima ti blow. I to ja mislim da dao blow Orn. Bio sam Orna zbog toga sada i on. Ne možeš potrebi kuća. Tu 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 tu. Okej, ajde dok krenemo ovaj game, a? A? Ne znam da li ima ona biljka negdje, nema biljka nikde. Ovi su na bot, gdje sam ja krenuo? Leba ti poljubi. Džuk, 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 džuk. Da meni pomoći, brate, kad sam ovo kinuo.
Kad bi ovaj trash i, kad bi ovaj trash i Tristana vidjeli malo šta se dešava. O, tako smo kripovi. Koji kurac, brate, znači pored njih smo se bili, brate. Pored njih smo se bili ništa. Mnogo glupi, brate, mnogo su, brate, glupi, tupi, ne znam šta ti kažem. Da su mi pomogli, mogli smo da ih ubijemo, brate. A, ti si mrtav, ti ide orno u suprotnom pravcu. Ne. Bravo. I ovaj, brate, inteligencija. Beži, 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 beži. Če, su bio bojicu. Mislim Dorn krenuo. Lepo mislim. Beti, vrati, smrada i gmaza. Brate, da li ima neko ovde? Ovo dvoje, oni nemaju reakciju, ljudi. Oni nemaju reakciju. Gospode Bože. Ovi dva ultija bacili mene dubio. Pogledava Tristana. Neću gubiti.
mi puši u bot. Bolje mi, gospodine, ne može se živije do vidjeti. Ovo pade. Neće ovaj drop. Mislim ja sam vratnici izdijelamo damage, a pogledaj ona farma devojka bre, ova Tristana, ona farma. Mnogo loša, mnogo brate loša, ne pazi, ne znam šta se dešava. Ma još optužujem Morganu da čituje brate, od svega što mogla da optuži. I pobegli ste odmah, pobacio sam ulti bez veze, tačno. Bacio sam ulti tačno bez veze. Bravo, pogledaj, pogledaj koliko glupo, brate. Aha, udario si me, sigurno. Izgubili smo, brate. Bravo, manču. Ovaj trash, brate. Ide Orn, zvani Korn. Ala, brate, Sparta, čovjek. Aj zmaja da uzmem, vrati. Thank you.
Vidim ga. A mi ima da ga kovemo, brate, od 3 ujutru. Ne, šanse, brate. Ovi ovamo se spremaju za neku tuču, neki karambol prave. A je, a mi treba priđemo u svoj strani. Možemo barona, ajde. Ajde, možemo, svi smo tu. Imam multi, imam sve. Neko mora da ide, evo ide Tristana. Možemo, brate, ovo da dobijemo. Biće jako teško, s obzirom da ješ sam split pušio. On ima 5-8. A kad bi se grupisali, imamo barona, zašto smo, brate, ovoliko raštrkani na sve strane, znači, bukvalno nema smisla. Moram se pučati, moram split push. Ali sin je na mojim petom. A dobro, brate, koliko mi je stanovala, na 10 sekundi mi je stanovao ova Ash. Neće nas ispoukuju dok dođemo do njih. Treba nam neko ko može jako da engage'uje, brate. Fokusite mir, brate, što vam kažem. Ovaj trash, brate, samo kad bi se malo aktivirao da potrebi neki hook ili nešto. Beže i poukuju, brate. Beže i poukuju, to je nije cijela fora. Beže. Hmm.
Ovaj pano split puša top. E, možeš da, da izdefa neko top da mi pušamo. Ja, i povlače se svi nazad. Ujebate, živo, to će istara neko moći. E, može ti da ga ubiješ, bre? Kove, brat, tu pravno. Pa je ubio moj trash. A gledaj ova Tristana gde je, bret. Gledaj gde je ona. Ne razumem. Ne razumem šta radi. Oni nama tri strane ispušali do kraja, ne su mi toliko loši. Tako. Trash? Ajde. Joj, Tristana, joj, brate. Ova će radi baron. Evo, moram počistim, brate, ovo. Učitao si se Filipe nešto, nije ti do konverzacije. Jaka to. No, Tristana baš, brate, kvari cijel koncept. Baš je super, brate. Brate, nije poenta skor, brate. Pava devojka, ne gleda šta si igra.
Zašto mi izađe, brate, šta bi? Ne znam gde sam. Svaka čast da ti vidiš. Do pala sam ja. Ko trash honor mi. Honor mi, brate, sad ću manču, prošli put sam tebe, Filip, sad ću manču. Nije bre Tristana bre naš koliko brate failovala, šta je ovo? Pa šta? Da gasim, a? No ne sacka mi, za to je neću ni da gasim to što. Ja ponovo A, ali dobro sad sam baš bio loš. Sad ne znam kako sam dobio A. A to. Kad ste spremni vi počnete. Evo ovo je izašlo nešto. Ovo sve snimljeno, a? Da, ovo sve se snima. Odlično. Sve ima na internetu. Sve ima, da. Zaljim. Majke mi. Uđi pa gledaj vam te usta. Pa i ovako mi bude sve živo. Eee, moj. Pa gledaj mi. Ma de gledaj, vrati, s ti normal. Ja sad kad kidam, brate, ne gleda niko. Da. Belo, brate. Da. Šest čovjek. A majke moje, tad. Manče ja, još mi smo tu povezali, ono s tobom. Koliko partije za red? 10 čoveka gledali stream. Bilje gledala. Dobro, ne bih to da sve gledali. Ali opet izbacite to nakon da je opet će gledati. Pa da, tako izbacujemo, izbacujemo dok neko ne ukapira. Brown kida. A ne, to Miki daje, ovo je bio stream prvi, sad je stream drugi. Gledam ovde grafikon koji je izdilao najviše damage-a. Sad da, pa sad. Zna me manča, sad ja objašnjavam. Kako je Brown Jungle izdilao više damage-a nego protivnički AD carry. I izdilao je samo 2000 manje damage-a se izdilao od Lisina, protivničkog jungle-a. Tako da, Brown Jungle confirmed. Confirmed. Dobro, ajde, izdilao se više i od Orne i od Thresha. A ovo stalo to. Nije išlo mene, jedno ubije. Nije mi pripredao. Au. Baja Luki su da napravite. Ti si bre imao triple kill? Aha. Oooo. Triple. Najviše što pao je triple. I to samo... Triple sam ja napravio. Da, samo ti si napravio triple. Sad sam imao pentu, nego nisam ispravio. Stignem sve. Pa jebi. Aaaa, burazere, ne ide to tako. Ajde imamo za prošli game. Čekaj kako se, baš ne interes, sad i za prošli game, ovo Cezarova što sam imao. Možda je zbog toga, možda ne dijelam dovoljan damage. Gleda se dosta i farming zbog za oče. Da viš, bio sam drugi najveći damage manči, imao 33.600 damage, to zbog one pečurke što postavljao po šumu. Ovi ih nisu promašivali. Ali dobro, protivnički tim baš bio očajan. Baš bili... To jest nisu oni bili očajani, nego Tristana, Timo i ja baš... Dosta damage smo izdjelo. Timo im jebo kill. Da. Kako sam ja dobio za crowd control ocenu 1? Kako sam dobio taj 1 bod? To mi nije jasno. Koga sam ja nešto? Slovo sam.
Shime. Nisam imao Leandris. To jest imao je Leandris. Kako se... Smo red. Imao sam red, brate, malo. Ko da Bog pobedimo sljedeće, ja dobijem nivo. Pa će da bude i opening, brate, za ovaj... Aj, sad kako se zove... Kapsule. Roxina nešto menjali kako izgleda. A, evo ga. Da, znam Magije da mu menjali. Menjali ovo iz Splash Art. Viš kako je ovdje, brate, sa ova opasa. E, dobio sam bot. He, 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 ha, da će da suportuješ najgore gade carrya na svetu koji će da igra po prvi put u životu Twitch. O manče se ne... E, može, daj. Šta? Idem jungle, Filip ti ade carry. A, mi ne mogu igram promo, kažemo to. Ja igram Zilina. A šta si ti? A, aha, na ništa, ništa, ništa. Zabavljam, ja nisam balio. Da. Zabavljam, ja nisam balio. Sada sam ne pitiš, što balio rakete, ne buraz. Burazer, ti ne znam šta ja znam. I šta će igraš? Će igraš AD carry-a, Filip, a? Kako ću jungle? Pa ću igram jungle, šta? Da, ne znam koga ću jungle sa trenu, ali igraću jungle. Ja igram Zillion-a. Ovaj će igra Zillion-a. E, znam koga ću. Nun. No, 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 no. Proti ti ako ti igraš Zillion, ja ću Vayne. A gdje mi je brate Sejuana, evo? Igram Sejuana. Igram da ti igraš Zillion, na Milančo. Stvarno ti igraš Zillion. Da. Ovaj game pa još ga pukli. Ima pet game od igra s Vayne, jedan nije pobedio. Pet game od igra s Vayne, jedan nije pobedio. Imaš i skin za Zillion-a? Zabavno. Iu, kako bi to bila fora. Ali nema. E sad ovako se obratim našim gledocima, to je slušocima. Dobroveče, dobroveče. E sada sam mi da prelazimo u džunglu. Da li ćemo sada dobijemo S ocenu? Teško, zato što smo nubovi. Ali ipak je ovdje. Da. Ja da znam da igram, ja bi dobio S ocenu. Ovo je znači, brate. Jesi ti rekao, Manču, da sam ono veče, kad si otišao spavaš ono rano, igrao sam ovaj Splinter Cell? Nije toliko lošo, brate, da smo uspjeli ono da igramo zajedno. Znaš koliko bi se napržio, brate? Splinter Cell što smo skinuli ono veče, smo prvo... Aha. Igrao sam, brate. O, Dark Star Orianu imamo. Familije mi. Znači, kada zavis, ne moram, ja bih da si imali 7 partije, da su imali jas. S plus, ali to nije bako sam znao dirao, nego mi je kidalo. Da, kako? Mi je na botu uvijek kidalo. Da, a se sećaš ono loženje što bilo? Kao... Nema AD carry-a. A? Nema AD carry-a. Kako nema AD carry-a, brate? Oni, oni. A oni, šta pričaš? Ko Filipe, šta si, šta uradi čovječe? Šta si uzao? Prepad imam. Oni imaju... Evelyn i Brand ovo. Evelyn i Brand, najviše moguće na bot, ali moguće da im je i Galio sa Evelyn. Pa kao prave neku foru. Ako nafidete protiv ovog troll bot lane-a, odmah ću da vas... Šta si troll bot lane? Vayne i Zillion. Zillion, brate, najjači support, brate, to top pick support u Koreji.
ofenzive na istoku. Koji ti main? Najtužnije što tebi main, brate, je peti nivo. Ne, on je porno što ne buzeo. A, nije bitno. A što je spikao Draven, ili što? Pa da se deremo kao Tyler 1. Aaaa, nešto rovem, brate, mišići, mnogo sam lud. A ti Filip je malo ili čišno od Tyler 1, sam si lepši. A isti tako ćelo. Neko je na taj malo zbredati. Šta je bilo sad? Puko. A, puko. Puko nam je dobro. Vratit će se. Neće. Neće. Šta je bilo, puku mu ne etilo? Puko mu te se. Ne vidim, Filipu nije do zjebancije, ima da zbije sve ovdje. Kad te prekida ti mi ništa još ne čujem. Da isključim brate ovaj stream. Šta ti je? Pa prekida ti ništa još ne razumim. Zato sad su i sad prekida. Sajde. Tyler 1. Samo lepši, samo lepši. Samo si ide devin. A ti miš da ja nisam snimio TeamSpeak, koja ti to fora? Tako ja kad pričam s Biljom i onda moja majka dođe. E, pozdravila te, razumem, pozdravi Bilju, nemam nija pojma. I onda ja prenesem Bilje nešto 600, Bilje kaže Nikola ne di govne. Kažem, ju majku šta ti rekla sad Bilje. Ja vam se nigde tako ne bili. I stalno upali za to što znaš kakve Bilje na paljatelja. Sad ja pričam, brate. Ružno proti Bilje, a streamujem uživo. A sam ja, brate, genije. Šta? Ja pričam ružno za Bilju ovdje, a streamujem uživo. Oj, sam ja, brate. Če umre, brate, morate smajtujem, idi u kurac. Bijem ga do preko sutra. Ono će mi stigne smajt, ne znam da ćem to raditi, ako se mi raditi. Aj jao. Aj jao, vrati. Vidi. Jebote živo, da moguće protiv troll botlane, da vete 0-2, koji kurac, šta je ovo? Ovo nema nigde, ovo sam. A da ovo još te defajti ili nešto, koji kurac. A, mi smo neko gubili, a. Ravik ide. Kog smo ubili? Ovog Damidu? Da. Galio je pao.
Voli Flash. Oni imaju Volibera. Uje, bosti še. Voli mi čistio džunglu. Da, mi je uzeo ono što bitno. Da ga nekada ne crte. Trebao neko na genkam. Nedostaje mi, brate, ona stara džungla, ono, smajtuješ vukove, dobijaš onaj kao ward nekako, brate, te zabajte. To je baš bilo cool. Slow je. Bate, koja fora? Dobro, stvar je što Brandu opada damage u late game, tako da... Dobro, stvar je što Brandu opada damage u late game. Ponovo, vrte. Brate, odmorite malo. O, gospode bože. Hajde, odmorite malo. Ne morate toliko da... What the fuck? Vidi, brate! A? Šta rekao? Da. Kak' je onda veze imao, brate? Dobro, ne može svaku da pobedimo, mada ova bi mi bila za promociju. Ova bi mi bila, ovaj bi mi gig bio za promociju u... Opa! Ovo neka graška. Ovaj bi mi gig bio za promociju u Sijan za Sijan, ali nije bitno. Gdje da vam? Evo.
Ili Galio Lele, brate, koji poko. Prema meni, Filipe! Pa jebik. Evo ga i Velibor ovdje, znaš. Nemoj to nikad ako sleđa, brate. Usro sam se. Što, bre, opusti se. Dobijemo ovo 100%. Ja... Spavam. Idem bot, idem bot. Ovo je naš trenutak. Easy, brate, game easy, life ide, brate, ovo govedo. Ajde, ajde, ajde. Puši ga, bre, majmune. Brate, opšta dominacija, ću uzmemo... A, ide Velibor. Travel Iguman and don't worry about of the monastery. Ovaj Nasus, ne znam čovjek šta da je. Jarvan, da ti ima 5-1. Šta ti radim, brate? Da ti misliš sam ti ja Nasus? Brate! Flash, Nasuse, flash. Što sam žedan, moram poslijem da natočim bote. Da, možda slowuješ protivnika, možda ubrzaš neko. Ne možeš, ne možeš. To ti je, brate, pasivno od mene. Slovi, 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 slovi. Pa slovi ga, brate. Beši. Idem, idem.
Ne, ja nigdje. A ovdje moja negdje vrena. imaju... Tu si došao, brate, na mojega. Ne pušite. Ti si pojeo čovjek. A to brate stari LOL, to treba promijeniti, to više nije brate Canon. Canon. To ti kao glavna vest, razumiješ. Šta je brate? Pa promjenjuj sad lore kakav kako ide. Ovaj vjerojatno će ovo. Ajde, odi, odi. Neće da te udostoji. Neće te udostoji sa 10 leti. Šta si mislio da je to? Da si ti prike. Lajale ubiše na Filipa na vidi. Kako? Kako Filip prži, kako kajtuje. Gledaj ti to. Lele, ne moram, zabijem. Kakav je to kajting madness. Mi nemo s čime sad ubijemo na zvicove. Gdje, uoo. A ti se tu bi smečku, tamo pročitaj što piše. To ćeš ti umreš. Gle koji nas, vrte, zero fucks given, vrte, ode čovjek na top. Zero fucks given, vrte, od nas. GG, vrte, GG. Ja bre nisi, vrte, 2-9. Kje to vezi ima, vrte, trebaš to manje. Jesam dva puta.
Kad ga ja, brate, markujem se ono, ti mora da ga napuniš, brate, da ga stanu. Ali ga mogu daži zabavati. Ma da, brate, ma da. Ja mislim... Da me obrisali, a? I ja to mislim. Ja mislim ovaj brand mnogo da mi je želio ovosti. Beži, brate, ova došla. Puč. Koliko vidite li popšte umiranje nije problem. Oriana, yes, feeder, you and retarded. Samo. Oh god, sad nemoj, našu se, nemoj. Idemo, brate, dajvojom ovog čovjeka. Ali vi ste otišli. Ja tako dajvojom čovjeka. I džavran je tu, tako da, zajebiti to. A šta ti tu radi? Ajmo, brate, se rodi. Ovali. Ne, na mene! To, Filipe! GG, Filip, Filip carry game. Wait. A dobro, šta su menjali sad? 3 za 4. Če nas usnopido, mi možda imamo neke šanse. Ovako. Jada nas, osta sam. I nije uspio gubio. Fuck, izjebano. Bešite, aj nas, aj svi nas. Ale, Filipe, idi, vi koji farm na bot, Filipe. Ulta je, bre. Nisam to uzmano.
Ja kažem, brate, GG. Ima, brate, tri tanka. Tri ili dva? Ko ima AD? Ko ima AD? On ću jedi bom. Ja sam opasnije. Ja bi kraj. To, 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 drž ga. Prva si ga slovoješ, nije bitno. Tvoj, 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 nema de. Kidanje. Брат. Борт. Не можеш бе да те победим ово, никако. Ай, нас у тек 500 стека иначе. 30 минут, мора имам 700 минимум. Jebole, как глупо да стека. Па крал ми джунглу, пола гейма, мога нешто да стека. Završavaj se. Ne, ovim gubitkom završavamo naš stream. Jel' tako, Mančo? Tako. Što si nasilni. Report support. GG Batic. Vidimo se u sljedećem streamu, dragi gledalci. Pozdrav. Pozdrav. Kako se ovo gasi?